Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Grand News. Nadam se da ste spremni. Počinjemo. Ja sam uopšte poznata po skandalima na tim desetočasovnim snimanjima. Znala sam, jao, zašto mora suprug da se pomene? Moraju mame da se održavaju, da imaju taj duh da održe taj detinji. Kao i ja, naravno. Ja sam nečija mama. Mira Škorić ovih dana zauzeta je oko kandidata Jelene Karleuše, kojima je mentor. Pevačica nam je otkrila da će čim se završi takmičenje krenuti sa pripremama za solistički koncert koji bi trebalo da bude na jesen. Mira Škorić se retko pojavljuje na modnim revijama i neko je koji je uvek imao svoj stil. Pa nas je iznenadila kada je došla od glave do pete obučena u novu liniju Bate Spasojevića. Ovo nije ništa što će biti na reviji. Ovo je nešto nosivo i generalno ja volim sve što Bata radi zato što to radi najbolje, zato što je poseban, zato što za sve prilike ima odevne kombinacije i za svakoga prilagodljiv džep, mislim, ono da svako može da priušti sebi pokovac. Živi realan život i nije ljubitelj društvenih mreža, pa je imala komentar na neke koleginice koje su se oko nje šetale sa selfie štapom i izveštavale svoje pratioce na Instagramu. Ja, evo, baš kažem Indiri Radić, žena ide i snima se, razumeš? Ja sam neko ko stvarno, mislim, verovatno sam ono, gospođu godinama i ne pratim te trendove, ni nisam moderna. Verovatno, ono, treba kao da visiš na društvenim mrežama, ali ja stvarno nemam vremena za to i mislim da je to gubljenje vremena. Nisam za tebe ja, tebi treba mala rumena. Nema mnogo okačanih fotografija i trudi se da ne koristi Photoshop kao većina. A ne, ma kakvi, to ja, kakvu god fotografiju ili ako neko, ti i ja se sada slikamo, ja te zamolim da mi proslediš, ja takvu fotografiju bukvalno postavim. Čak što više, ja ne znam ni story da postavim, što je najstrašnije. Ne znam, jedva ti se ne interesuje, prosto ne interesuje. Kaže da je gospođa u godinama, ali zar to nisu najbolje godine, jer komentari na njen izgled su uvek pohvalni. Mira je peta decenija, tako da... Ja sam surovo iskren, šta treba sada da se ponašam da imam 20 godina? Pa ne, mislim i ne bih voljela da imam, zaista. Ti si ko i ja, srce puno nemira, anđelskog lica vrat. Mnoge je iznenadila kada se pojavila u timu Jelene Karleuše i podržala njene kandidate u Zvezdama Granda. To je najstrašnije, to je prenaporno, zaista to ono, ljudi koji sede već godinama to vrlo dobro znaju kako izgleda. Ja sam se nešto zasetila svih tih mogućih snimanja i ja sam uopšte poznata po skandalima na tim desetočasovnim snimanjima. Da, ja sam približila Jeleninom timu, Jelena definitivno ima najbolje kandidate i Boga mi očekuje se finale Zvezde Granda, onako biće baš gusto. Voli, voli sve, voli zbog tebe, dalo našeg vina i lobokarnina. Duet koji je izdala početkom meseca je pesma koju je morala da snimi i drago joj je što je to i uradila. Kada sam čula pesmu, ja sam bukvalno bila oduševljena pesmom i ja sam pošto potom morala da Dimiju kažem da ja želim biti gost u toj pesmi. Tada nam je najavila da će ove godine održati koncert, pa nas je zanimalo kako teku pripreme, jer je već odavno u studiju gde priprema i nove pesme koje će sve to ispratiti. Radimo i otprilike, zaista tebe neću da odbijem i generalno neko pravilo je, nema više nekog eksponiranja, pojavljivanja i tako dalje do daljnjeg. I onda ćemo da grunemo najstrašnije. Bane Obradović će sve odlučiti, a to što odluči, bit će to. Znači, ove jeseni Mira sija u punom sjaju. Da, da, da. Pa ja se nisam nikad ni ugasila. Pa nekad. Pokušat ćemo uskoro da zavirimo u studio, da čujemo šta je to sve Mira spremila. Neka pade sneg, da skrije tragove, što me vode od tebe. Jelena Kostov kaže da se naplaćala kazni zbog vožnje, ali da se opametila. A da li i dalje voli da vozi u štiklama, otkriva nam upravo pevačica. Na tebe misli čuj.
Jelena Kostov odazvala se još jednoj humanitarnoj akciji i pozvala sve svoje kolege da slede njen primer. Pa ja sam neko ko se zaista stalno odaziva i nema kod mene izmišljotina da ne mogu da dođem ili ako ne dođem, ako stvarno ne mogu da dođem, onda zaista uplatim na žiro račun. Čula sam tu svakakvih priča da neki kažu platit će pa nikad se to ne desi. Bog nam je dao glas i tu sreću da možemo na taj način da pomognemo ljudima i mnogo mi je drago što se stvarno probudila svest kod ljudi i uglavnom u poslednje vreme čujemo one lepe vesti, prikupljanje novac. Ova akcija bila je preko društvenih mreža i odazvao se veliki broj javnih ličnosti. Nikola Rabrenović, tako je, to je momak koji je ceo život pomagao drugima i eto imao je tu jako veliku nesreću i sada mu je zaista stvarno potreba pomoć. Mi smo se setili da damo naše stvari, jer znam koliko ljudi meni na Instagramu traži da poklanjam svoje stvari. Tako da dogovorili smo se kolege da damo ko šta želi i ko bude uplatio najviše novca, onda ta stvar njemu i pripada. Jelena je na aukciji donirala svoje cipele. Cipele koje sam bila fascinirana kad sam ih kupila, to je model koji sve žene vole, ali naravno nije bilo prvi put da ih kupim i onda kući shvatim da ja te cipele ne mogu da nosim jer su mi za pola broja ili čak broj manje, ali dobro, to smo mi žene, ali eto, ipak na kraju je to bila dobra stvar što sam uradila, dala sam cipele i čula sam se pre neki dan sa ljudima koji su glavni za to, te cipele su već otišle, ne znam za koju sumu, ali mi je jako drago da su već našli svog vlasnika. Od kada te nema, ja nemam problema, da kažem pameti zbogom. Svako od nas ima gomilu stvari koje ne nosi, pa je idealna prilika da se na taj način nekome pomogne. Ja sam sinoć napravila jednu selekciju stvari koje nosim i ne nosim i odvojila sam stvari koje ću razmisliti ovih dana kome ću pokloniti, zato što imam više devojčica koje su mi se javile i za koje sam ja videla na televiziji da im je potrebna pomoć. Kažu da žene stvari dele na tesno i taman. Tako je. Pa, kad malo bolje razmislim, meni je dosta toga tesno, jer sam ja uvek imala tu neku kilažu 52, 53, sad je to plus par kilograma, više nisam devojčica, više ne mogu da se oblačim kao što sam se oblačila možda pre 4-5 godina, tako da ove stvari, boga mi, koje sam odvojila, su mi onako malo potesne. Igram tebam, ljubim druge, nemoj da me zoveš u zalud. U poslednje vreme njen zaštitni znak su visoke štikle i mini suknja. Pa kako se vozi auto sa tolikim potpeticama? Da li si video da sam vozila u štiklama? Ubiću te, to se ne priča na televiziji. Možda joj je olakšavajuća okolnost što je suprug uniformisano lice pa se provuče, ali je i na to imala spreman odgovor. Znala sam, ja zašto mora suprug da se pomene? Ako se neko naplaća o kazni, to sam ja. Lično i personalno, poprilično sam napunila budžet prošle godine, a ove godine nisam. Nisam, zato što se vezujem, nadam se da moja majka ovo gleda, ne pričam više telefonom, a to je sve zbog užasnih stvari koje su se dogodile u poslednjih par meseci i stvarno mi se probudila svest konačno. Svakako je naša konstatacija bila šala, ali ono što moramo pohvaliti je njen humanitarni rad, jer je rešila da svoje haljine koje je nosila pokloni budućim maturantkinjama. Što si mi bio ti, neko drugi. Andrija Milošević napisao je knjigu za decu i samim tim obradovaće mnoge mališane. Kako kaže glumac, pisanje mu je predstavljalo veliko zadovoljstvo. Veliki broj dece došao je da pozdravi našeg poznatog glumca Andriju Miloševića i da uživa u druženju i pesmama iz njegove prve zbirke Kišni glistac. A izgleda da se on navikao na rečenicu Čiko, jel možemo da se slikamo sa vama? Jesam, navikao sam se, ali ovo mi mnogo prija, znaš. Ovo mi mnogo prija, bravo. Ovo mi mnogo prija, mnogo mi je lepše da se družim s decom nego da se bavim svim ovim velikim temama. Mada bilo je tu i mama koje su želele da naprave selfi sa šarmantnim glumcem. Pa dobro, hoće i mama da se slika, mora, pa moraju mame da se slikaju, moraju mame da se održavaju, da imaju taj duh da održe taj detinji. Kao i ja, naravno, ja sam nečija mama. Julja mi nežno, Julja mi vino polako,
Nekako je utisak da je sve manje knjiga za decu, pa je on poželao da im predstavi nešto duhovito što se od njega i očekuje. Dani, znaš šta, i oni imaju telefone, imaju društvene mreže, imaju vrlo rano, oni uđu u medije, oni su opterećeni sa mnogo više informacija nego što smo mi. Mi smo čitali, pa tako s vremena na vreme i tako malo nam je mašta bila možda u boljoj poziciji nego njima sad jer im je sve dostupno, ali ja pokušavam ovom knjigom koja je pisana u osmercu, što jeste u našoj tradiciji, da im malo, eto, približim i nešto što ima elemente tradicije, humora, ali i ono što je najbitnije jeste da su to priče o prijateljstvu i ljubavi i da oni u stvari na jedan pozitivan način ulaze u detinjstvo. Andrija kaže da mu je pri pisanju mnogo pomoglo to što je sačuvao dete u sebi. Ja ovo pišem onako kako sam i ja učio, pa onda malo iz, nekako ovo izlazi iz onog mog dela detinjstva. Tako da ljudi to malo, kako kažem, prihvataju, posebno roditelji, prihvataju kao nešto što je njihova zaostavština. Pa ih to podsjeća na onaj klasični dečiji program koji smo nekad gledali, koji u stvari bio najbolji. I to je meni najveći kompliment. Znači, vic je glup, abnormal. Pripremi se na glup vic. Zvoni telefon u pola noći. Kaže, halo? Kaže, da? Je to doktor? Kaže, jeste, ja sam. Molim vas, doktore, pomoć. Čovek umire. Kaže, ali ja sam doktor Igi. Kaže, molim vas, doktore, ali čovek umire, učinite nešto. Možda sam te voleo, možda volim te i još. Pošto nas redovno zasmejava svojim vicevima preko društvenih mreža, Dali planira da napravi i video zbirku svojih radova. Sada će izaći slikovnica još jedna Mačak iz Kakutavo jaje. I to će biti 4 nove pesme, Bezobrazna Bobamara, Mačak iz Kakutavo jaje, Devojčica Đeđa i još jedna, ne mogu setim koja, i Baba Vampir Boža, Baba i Vampir Boža. I to će da izađe sledeće, a onda će izaći i zbirka poezije za odrasle, koja će se zvati Mala prostorija za dušu. I to je nešto što su neki moji intimni momenti koje sam ja pretočio u pesmu tog trenutka kad mi se to desilo u životu. Bila onda plavuša, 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 lepu Brenu volim ja. Pitali smo ga da li planira i da propeva, jer nakon što smo ga čuli u emisiji Nikad nije kasno sa lepom Brenom, svakako mu se smeši i muzička karijera. Pa znaš šta, nemam nikad, mnogo radim, nisam baš, mislim, ja volim ovako za prijatelje i to, ali vidjet ćemo, ako se nešto dobro napravi, da me nešto baš radi, onda hoću. Išao jednom kišni glistac, da istera ona čistac, jednu čudnu zavrzlamu u duboku šumsku tamu. Tu u starom delu šume jezivo je, mili kume, jer baš tamo ko je pošao nikad više nije došao. Sa svojim kolegama pokrenuo je teatar na Banovom brdu i ljudi dolaze iz svih krajeva na njihove predstave jer mogu da izađu nasmejani iz sale. Pa to je ljubav i entuzijazam i ljudi su to prepoznali. Ja to uradio. Ja kad sam otvorio to pozorište i kad sam se dogovorio sa opštinom Čukarica da to radimo zajedno, oni su imali dobru viziju. Ja sam im rekao, vidjet ćete, napravit ćemo čudo samo ako budemo išli od nule. Ako ne budemo išli sad odjednom pompezno, mi smo ovakvi, mi smo najbolji, mi smo ne znam mi. Nego mi radimo, pa sad ko voli, nek dođe, ne gleda. I publika je to osjetila, znaš, osjetila je tu neku, ajde kažem, pozorišnu skromnost i oni su ljudi došli da gledaju, tu su jako dobre predstave, tu dolaze vrhunski naši glumci i uglavnom je komedija što ljudima jako prija. Red za potpisivanje knjiga bio veoma dugačak, pa smo ga ostavili kako bi svi mališani dobili njegov autogram. Toliko od nas za danas. Pratite nas i narednih dana u istim terminima i ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenja!